Veliki pozdrav svima koji prate Triangle, nalazimo se u Target Fit centru, sa nama je KSV borac teške kategorije Davko Stošić koji je nokautirao Mihala Kitu na KSV-u 61. Dave, dobrodošao. Hvala. Čestitam ti na velikoj pobedi, na sjajnom nokautu, na ostvarenom bonusu i eto, bilo je lepo vidjeti drugu vezanu pobedu za tebe nokautom. Ajde da čujemo neki prvi utisak. Bilo je stvarno super, rekao sam ti prošli put da imam šta i da ću rizikovati i da nisam bio siguran nekako u sebi i sve to ne bi prihvatio. To mi je bio prvi put da sam prihvatio short notice, ali se osjećam dobro i smatram da sam sad u najboljim godinama, u najjačim, i iz tog razloga sam bio siguran da ću pobediti, zato sam prihvatio. Rizikovao sam, mogu sam i da izgubim ono što sam već izgradio, a sad sam, eto, isplatilo se, dobio sam još više nego prošli put. Eto, imam dva nokauta, dve borbe, dva nokauta, dva bonusa, tako da stvarno ono, nemam šta da kažem, osim da je sve onako savršeno, bukvalno da sam zamišljao ne bi bolji scenarijo smislio, a nekako i pre borbe nisam očekivao da ću ga nokautirati, nekako plan je više bio, bitno mi je bilo ova borba samo da pobedim, znaš, i nebitno da li je atraktivno, da li nije, znači bitno samo da pobedim, ali eto, taj nokaut dođe sam po sebi, tako da je ispalo stvarno ono, ekstra. Što se kaže, sigurno ne može da si zamišlja, ne bi mogao da zamisliš bolji rasplet. U smislu, eto, imao si manje više, bio si siguran za Defrajsa, on je izrazio želju, sada si pobedio nokautom, publika je to ispratila, onako podigo se hype i to je još nekako još bolje za meč tebe i Phila Defrajsa, ono. Pa sve, mislim, i generalno bi vjerovatno, da sam se onako sačekao, vjerojatno bi dobio priliku za pojas i bez ove borbe, vjerovatno. Ali jer je Defrajs izjavio isto da hoće sa mnom se bori i tu se diglo malo oko toga, malo da kažem, prašina, ali eto, nekako sam mislio da je možda bolje da odradim još jednu borbu, da skupim zbog još sebe, i zbog sebe, i zbog iskustva, i zbog svega, i da mi još, da mi još da samopouzdanja, to sve, i još ovo što sam prihvatio dve nedelje pred borbi, nokautirao, znači ovo mi još duplo samopouzdanje. Dobio si kredit kod organizacije velike. Da. I ono, generalno su, niko nije htio da prihvati borbu sa njim. I stvarno, Kita je, mislim, jedan borac koji je pobedio i brato od Alistara Overema i Olejnika, koji je isto na top teškaš u UFC-u, i Rika Rodrigueza, bivšeg UFC šampiona u teškoj kategoriji, tako da je on, mislim, nije uopšte najvan borac. I borba kada je krenula, bilo je onako, da, osjetio sam da je onako tvrd, ali i pokušao sam da ga bacim i vidio sam da ima onako naš dobre kukove, onako da ima dobru odbranu, i nisam više htio tu da se zamaram, jer nisam znao koliko mislim, nisam koliko će borba da traje, u smislu da se trošiš. I ali generalno se nisam uopšte umarao, mislim, nakon sam se štedio sam se na tom stand-upu, pustio sam ga onako više da se ono, da vidim koliko može da se malo umara i to, što je izgledalo sa strane, mislim, primao sam te udarce, išao onako na blok, na gard, izgledalo je kao, znaš, da će loše da se završi, ali mislim, ja sam tu ispitivao više situaciju, osjetio sam da ne može baš tako lako da me pogodi, pa sam se nekako tu štedeo, čekao nekako svoju priliku, što se ispostavilo kao dobra odluka, i na kraju ispalo sve dobro. Ima nezgodan je s tim uppercut, ima mnogo ljudi nokautirao, ima dugačak taj uppercut, da li te pogodio s njim? Pa sve, mislim, sve se to završalo negdje u bloku, nešto je malo prošlo i to, ali generalno onako, osjeti se da je to tvrdo, i vjerojatno i radnije protivnike. Dosta ljudi je nokautirao. Pa ono, više, mislim da osjete tu neku jačinu i to, pa se više sami, znaš, ono, predaju, ne toliko koliko možda vam pogodi, koliko kad osjete malo, znaš, da je to tvrđe. Još onda on posle kad provuče uppercut, ali generalno kod mene to nije bila situacija, stvarno nije mogao da me, fokusirao sam se dobro, nije mogao da me ošteti u tom smislu, i imam dobar taj blok, dobar gard, i teško mi je probiti. I jako u glavu. Da, tako da mi je teško tu baš probiti. Mislim, to je bilo loše po njega, očekivao je vjerojatno da će me možda ranije, očekivao je da će me pobediti, naravno, ali ispostavilo se suprotno. Eto, rekli smo atraktivan nokaut, još jedan bonus, stvarno onako za špice nokaut, kako si zadovoljan samom završnicom meča? S
bukvu, nemam što da kažem, sve je stvarno savršeno. Ja nisam ni očekivao da ću ga nokautirati, samo sam hteo da pobedim, išao sam na pobedu i cilj mi je bio da ga pobedim. Znači, bez obzira da će biti atraktivno, da li neće, nisam možda to jurio. Ali jednostavno, kad krene borba i to sve, nekako telo se ubaci u taj mod preživljavanja i tog nekog da kažem, mehaničkog. Jednostavno, to sve što radim, radim mehanički, ono što već što sam 100 puta ponovio, možda na treningu i to. I onda nekako te stvari se same otvaraju u borbi, vidim, pratim situaciju, šta baca, šta radi. Znam da je opasan bio s tim aperkatima, gledao sam da se čuvam od toga i od toga sam se zatvarao. Šutao sam par low kickova. E, odlični su bili. Mislim da je borba išla dalje da bi veliki problem imao sa tim kickovima. Da, ja sam ga pogodio na izgodu laka, tu sam malo povredio stopalo. Tu sam osetio, povredio sam ga u špic lakta, ali generalno on je najopasniji tu desni direkt, desni aper, kad jedno kad te uhvati za glavu, da, lepo, nauči da kad te uhvati za žicu i to. I gledao sam borbu protiv De Vriesa kad je radio, stvarno je bila dobra prva runda. De Vries ima dobro bacanja i bacao ga je, izvlačio se i pokušao, čak je imao i neke pokušaje završnice, tako da uopšte nije loše. Ja kad sam pokušao da ga bacim, ima tvrde dobre kukove. I videla se razlika između njega i Vlodaveka u toj reakciji, u toj odbrani, da je to... Jeste, osetio sam odmah da će mi biti teško tu da ga bacim, tako sam ga pustio tu prvu rundu da na više stand-up da radimo. Verovatno da je odišao drugu, verovatno kako bi se on više zamarao. Tako je. Verovatno bi ga išao to više da ga bacam, jer reakcija mu ne bi bila tako dobra. Tako je. Ali sve se završilo super, pred kraj prve runde, koliko je ostalo, oko 40 sekundi do kraja, tako da... Zaspo je kit. Ima malo nezgodno prezime za naše podvučje, tako da nisam smeo da imam tu slobodu u pisanju članaka da ne bi prošao kao kita od tebe, tako da... Jeste, da, malo je. Ne svaki idešnje prezime. Da. Kako ti se sad čini KSV sa publikom? Eto, bili smo u onom lođu, u studijskom eventu, sada je bio Gdańsk, prvi event sa publikom. Pa sad su napravili mnogo veće, mislim, mnogo veće, sad i produkcija i velika arena i sve super organizovano. Jedina razlika je sad u lođu je onako mirnija varijanta, sad ima i to svojih prednosti. Ovde je bilo ono, mislim, više su navijali sad za njega, generalno svi su navijali za njega. Njihovi? Da. I onako, znaš, mogu ti nabiti publika, možete nabiti tenziju, znaš, ako zvižda, ako je osnovna borba, ako mi se ne sviđa, oni, znaš, mislim, ja generalno sve čujem. Ali mislim da nije bilo razloga da im se ne sviđa i dobro što se publika vratila generalno i zbog... Zbog svega. Pa zbog svega, zbog same organizacije i zbog boraca, mislim, svi generalno žive nekako od toga i dobro je se povraća. Rekao si, navijali su za njega, to verovatno mi nismo mogli da ostavimo preko malih ekrana kada si pobedio. Kako te ispratila publika, da li si dobio ovacije, onako? Vidim da su bili u šoku kad si... Da, mislim da su, podržali pobjedioca, mislim da je sve bilo okej. Porastao ti je broj pratioca, između ostalog na Instagramu, dosta je dolazi iz Poljske. Eto, nekako mi iz Balkana, kad smo te najavljivali kao potencijalnu zvezdu, oni nisu mogli to da uvide. Mislim, ja sad kao, nisam išao tamo kao sad budem zvezda, nemam pojma, kao ja sam kao sad zvezda. Idem tamo da odradim to najbolje što mogu, da ako mogu da završim nokautom, kao što sam završio, super. To će mi, naravno, kad tako se odvijaju stvari, to donosi mnogo novih prilika, novih mogućnosti i finansijskih i što se tiče karijere i svega, tako da više razmišljam u tom smeru sad. Da li ću biti zvezda, da neću, to nije bitno da dobro odradim svoj posao. Sledeći bi trebao da bude Phil De Vries, ako sve bude kako treba, 4. septembra u Puli. Džentlmenski dogovor tebe i Phil, onako ste se sportski sporazumeli. Malo sam ga ja, malo sam bio grublji, kad sam završio, malo... Za malo to da zaboravim, za malo... Malo sam upao u taj slavljenički duh, euforiju, da, malo me adrenalin udario. To je bitno uraditi. Da, ali generalno, mislim, Phil je super, mislim, generalno i borac i momak i samo je kulturan i nema razloga da...
niti to mu je fazon da se nešto prozivamo tu. Jednostavno, želim s tim borbu i to sam još od prve borbe kada sam popisao, tamo cilj mi je bio, on mi je cilj, znači, mislim ne kao on, nego pojas taj koji trenutno on drži, da je neko drugi, bio bi mi neko drugi u fokusu, tako da, samo to, znači, ja želim to što on ima i to mene zanima. Phil de Pravis isto kao i prethodni protivnici, dosta veći od tebe. Znam da se kažu da je on ogroman. Da, on je tu oko 120, sećam se da je 118, ali opet imaš da tu prednost eksplozije gde si udavac koji realno teškaši ne mogu da vide. Da, mislim da ne mogu, što se tiče snage, mislim da smo tu svi, da sam tu negdje, nisam ja slabiji ništa od njih. Vidjet ćemo, njegov isto opet najveće oružje, to klinč, bacanje, to što sam opet dobar. Tako je. E sad samo ćemo da vidimo koliko će to, opet je to pet rundi i sve to. Mada je ovo što sam ja gledao, i on posle treće je već mrtav. Tako je, i on je u godinama, nije ni ono. Da, teško je teškašima pet rundi da odrade. Tako da svakako on može da bude isto. Mislim, naravno, potrudit ću se, spremit ću se za svih pet, ali činjenica je da što smo veći, to nam je teže, mislim, za mnom je dosta 25 minuta, ali spremit ćemo se i to je to. Spremit ću se najviše na rvanje, dole na parter, ali mislim da mogu da ga iznenadim isto jedan napad, da nije još imao udarača, generalno koji može da ga ugura. Nekako se njega ljudi plaše kad dođu s njim u ring, on je Phil de Pravis, kao da podvučem, eto, Kita je jedini koji se zaleteo, koji se potukao s njim. Da. Pa nema tu, mislim, područnom, on je meni, ja ga gledam kao i svakog drugog, tako da želim da pobedim i, mislim, generalno nemam strah taj od nekih kao boraca, sad da li je velik, da li je, davno sam to prevazišao tu, to da sam uplašio nekog kao zbog veličine, nema to nikakve veze. Ali on je stvarno dobra. A dobra je stvar opet što on je neki nokauter, ne može da te ugrozi. Tako je. Iako je velik i to sve, nema neku sad nokaut snagu da može da te ugrozi. Da se treba, dok na primjer Kita mnogo bolje u stand-upu mi se čini udara opasnije od njega. On je bez te strane, mislim da mi to meni više odgovara. Ostavlja ti prostora da potencijalno ponovo iznenadi? Da, ostavlja mi prostora da odradim dobro stand-up i da se dobro pripremim na rvanje. Opet si omiljeni lik što se tiče publike. Koliko ti znači publika, onako baš ste ispratili? Je, pa stvarno, posle onog UFC-a i svega toga, više ne obraćam pažnju ni na loše, ni na dobre komentare. Ono, drago mi bude i to sve, ali ovo što više ne zanima. Nikakve, mislim, generalno reakcije, ni bilo šta, jer su se generalno pokazali svi kakvi su kad sam gubio. Tako da ne gledam, ne obraćam sam puno pažnju na to. Ima stvarno ljudi koji su podržavali porazu i svemu. I hvala, naravno, svima. Generalno, mislim, hvala svima na podršci, ali stvarno se više ne... Nije ti primarno? Nije mi to više primarno, ni Instagram, ni bilo što. Tako da... Ivan Erslan ti je bio konkurent za nokaut večeri. E, jeste, baš smo se... Dobar nokaut. Bili smo baš super, onako i ekipa, baš je bila dobra atmosfera i... Bili smo svi zajedno u točionici, tu stvarno družili smo se i... Lakše mnogo kad imaš. Da, i on kad je pobedio, bukvalno mi je pomogao isto da se zagrijemo, radio sam s njim, sva sreća nije prošao bez povreda i svega, pa smo odradili, on mi je pomogao malo da se zagrijemo tu rvanje. Pa sam malo i s njim odradio rvanje i stvarno je bilo super. Na kraju smo se i kladili, ko dobio nokaut večeri, da ćemo podijeliti, kao znaš. I kažem u Forgi, pa lako je tebi da se kladiš, kad verovno ću ja dobiti. Ali na kraju, naravno, kaže, častit ćeš ručak i to je to, nije te da uzme... Pošteno, svaka čast. Da, ja bi isto to uradio. Normalno. Dobar nokaut, dobar meč i važna pobjeda za Erslana. Da, on se vratio isto dobro, radi protiv šampiona prošlu borbu, doživio taj nokaut, ali... Mislim, može on tu opet sa dve pobjede, tri, da dođe opet u priliku da... Tako je. Tamo malo još kaže da sazavi, da... Da. Filip Pejić odradio dobar meč, jebi ga, onaj Saladin je realno jedan od najboljih boraca u KSV po kvalitetu. Dobar je borac. Dobar meč odradio, nije se obrukao. Nisam očekivao da će ga, mislim, završiti kao sa mišenom, to je s gušenjem, ali... Što je ono bacanje, ono je ludilo. Nisam gledao borbu, ja sam bio tad dao intervjue tamo posle borbe. To sve, otišao za slučajnice, moram pogledati, vidio sam samo završnicu. Nisam ni svoj čak, niču borbu nisam pogledao celu, moram baš da vidim.
da nađem. Šta možemo očekivati od tebe u narednom periodu? Kakav je sad plan? Pa čekam da vidim šta će se dogoditi to za potvrdu tu sa De Fraesom i kad to bude, kad oni to ozvaniče ili kako god, kad budem bio siguran da je to to. Mislim, ja svakako nastavljam sada da treniram normalno i da se spremam sve, kao da će to sve se dogoditi. I to je to, mislim, do septembra ima manje, 2,5-3 meseca, tako da morat ću biti spreman u svakom slučaju. Još jedno pitanje, gde ćeš se spremati, pošto vidio sam da si bio sa ATT-em, da li će biti neka konekcija sa American Top Teamom, da li si član American Top Teama, kako sad to ide? Pa hoće, mislim, sigurno, ja treniram ovde, dobro mi je ovde, ali naravno uvek ću da zbog sparinga malo iz promene, što da ne, otići ću gdje ću da vidim, možda ako oni budu naši, da ih ugostimo i ovde, Erslana i Forgija, vidjet ću. Eto to, lepa naravno, konekcija. Naravno, otvoreni smo za saradnju i uvijek. Eto, Sinđelić, Vin i Davida. Da, to što se tiče Beograda, tu sam, da, Sinđelić i Vin, tu sam stalno. Proverena ekipa. Najviše, da, kickboks, ali treba će mi sad stalno, će mi trebati dosta rvanja i svega. Tako je, protivnik ti je drugačiji. Morat ću da više da radim konkretne stvari, što se tiče tranzicije i te MMA. To mi sad baš biti. Slažem se. Eto, to je to. Hvala ti puno, Dave, na ovom intervju. Želimo ti puno sreće, čestitamo ti na pobedi, na bonusu. Nadamo se eto da ćeš nastaviti niz i da sledeći put kad budemo sedeli ovde da ćemo tema manje više biti ista. Da, pa nadam se da ćemo opet nastaviti ovu tradiciju pobedničku i da će to biti sve kako treba. Vidjet ćemo. I ta pula nadam se da će biti, eto, krenuo sam da treniram, kupio sam kupači da to ne propadne. Da, a dobro, ići ćemo tamo da odradimo to što treba pa ćemo posle lako da se kupamo. Eto, to je to. Hvala puno još jednom svima koji su pratili ovaj intervju, zapratite Davka na društvenim mrežama, zapratite Triangle i za koji dan vidimo se sa novim gostom. Sponski pozdrav.